Pusti ga sad! Nemoj još. Pusti ga sad. Čekaj, će se okrenuti da jebe. Sad ga pusti sad njega. Pusti ga slobodno. Šta mi radimo jedan? Evo ja ću ga pustiti. A stavite iz njega. Stavite iz njega da ga vatite. Da ga vatite. Alo, Bogem pusti se. Stefane. Vidi ga uće ubije. Pusti ga, ej! What the fuck je ovo bilo? Šta je bilo? Ja, ublažio se. Jao, govno. Ne seri bre, govno. Evo ljudi, vidite govno. Au, Stefane. Au, bre, Mihajlo. Mihajlo, brat. Alo, Stefan, dođemo. Šta bilo, ko veri? Nemo gledaš tako po meni. Šta bilo? Hoće namesti batine. Gdje gore baraca? Idi. Ovo se osjećaju govna, jeb. Šta bilo, koji plan? Neki plan, ovako vidiš. Dođemo kod Damjana Muslimana. Jesu da ovako zavadamo ikonu. What the fuck? Ovako. Nesi, miro. What the fuck? Kako crka kamera, jeb. Auto. Hvala. Daj mu. Šta ti je bre? Tamo je. Unutra, ruku si sjeba. Sjeba ruku. Ja ga pugledam, gore Boga mi. Evo, pusti ja ću. Ajde, ja ću. Aj, sve gledam Stefan Juri, evo. A šta deo? Aha, aj tamo u polje, idemo u polje. Da ja ću ga vratim. Boga mi. Boga mi svega. Evo Bog. Ne u njivu. Ajde, hoću da rađemo, bre. Znaš kako beži. A treba si ga pustiti da beži tamo. Znaš što bi bilo. Pazi govna. Nisu beži. Evo i ovdje govna. Aj, jurimo ga. Aj ga jurimo, Stefane. Nećemo Stefan. Tu sam, ja usro sam se. Ovako gleda. Ovako. Kuj gleda. Ozbiljno. Evo za kameru, može u kameru ide. To je bar to na palicu, što će YouTube staviti. Ma, ček. Moram, ako moram, iskreno. Šta? Uslušam se. Olo ko viri. Pogledaj ko majmun. Evo, ne znam, ovaj susre neko viri. Evo Stefan ga čora sad odmah. Ma neće on izvan. Ne. Ono sam plecem ga op. Sam čuo se mi, Evo ga, kopira mene. Da. Ti će se, evo ti snimam svoj. Evo bre, snimam svoj. Odo drče go, a on te što tuđe gore. Evo nek snima on, evo snima on. Ma da ja da punim ne moram. Pazi govna. Pazi bre govna. Šta bilo? Koji je ovo hit? Najbolji hit na YouTube. Još govana. Šta je ovo? Neko će ima da se uplaši. Neko ima da se uplaši nas. Likovi drče, jebote. Koji hit? Vidi ga. Gdje je oca? Ajde, oco. Ajde, joj, ne ovo. Ne, sad ga proviri. Jebote, možem sad. Gledaj se vrati. Beži, bolje beži. Sad je od jebati. Stefan, gdje? Jebati ste mama. Alo, bre, Stefan se uplašio. Vratit će se. Neće se vratiti. Neće. Šlancam onim, nemoj.
Ajde. Što sam majmun, što si me palio? Nema veze, tako je prije bilo, Damire, sjeći se kako je bilo prije. Bre, ovako me glava boli, nema bez kazne. Koji hit?